sam imala, nešto sam bila s njim i tako, to nema veze s njom. A taj kafić što se pominje? Bila sam, da, ovako rekla sam, ali ne tad kad su oni rekli. To smo mi bili, ne znam, kad smo ili ja bili, da bukvalno sat vremena. Tad isto nismo bili zajedni. Njega je uvredilo to što sam njega lagala, on meni kaže, ti si to meni rekla, ono ja ti ne bi sam rekao, ti mene lažeš, on je mene više puta pitao za to, ispod pokrivača. Ja kao, ne. Samo sam kako rekla nisi da mu kažeš. Kako nisi mogao po pitanjima novinara da... Dva puta su te novinari pitali. Znam. Trebala sam da mu kažem, ono, nije. Zato što sam kaže, kao neću ko prošle godine, kao da ispod nam butara da priznaje bilo šta. Trebala sam samo njemu da kažem da on bar zna. Ima potpuno pravo, znači da bude opet sve ono. Ja bi, ne znam šta bih ja mislila. Što najbolje sinoć mi pita, poslije misliš što opet me pita, jesi bijela? Kažem ne. 30 puta me pitao. Ja ne. I na kraju sam, rekao, ajde da mu sve ispričao, na kraju naravno više ono, tere se priču u materiju, me koga ti zajebavaš ovo. Čemo nešto pojedeš? Ne mogu da jedam ništa. Dobro, zaslati se moka mi od svega. Sve sam sjedala što sam moga da sjedam. Ti popio. Terapija. Sve sam sjedala tebe i sve sam sjedala. Zbog svojih gluposti, svojih laži, zato što ne znam još šta radim, čega se plašim, šta, od čega bežim jedveno. Zgubila sam se jedveno u sebe. Ja to kad kažem, ja te pravim duševnim bolesnikom, jel? Ja nikad nisam rekla da si ti duševni bolesnik. Ja samo prepoznajem svoje dete, vidim da nisi dobro. Meni je samo stalo da se jebeno ozdravi. Ja hoću kad izađemo, doćemo sam. Ne može, Lonče, nećeš moći nikad biti dobro ni sa kim. Ni s Perom, ni Žikom, ni s Mikom, ni s mamom, ni s sestrom, ni sa kim. Ne, ja sam rekla, ja sigurno kad izađem, ja ću da zilučem, ja ne znam, ali... Ne mogu da ispoznesem više da gubitke i odvajanje od ljudi koje volim. Ajde, pogledaj. Ja neću da ti pravim probleme više, nikako. Okay. Znam da mi ne. Ne, okej, okay, verujem. Neki. Ja sam odlučila da ti verujem. Neki je najgori, jednostavno. I ja bih kao ušao tu, jer volim. I mnogo mi je koreka da me neko ostavi zato što sam, zato što Sloba kad me ostavio, kad je otišao, bila sam u zonu jebi ga. Sve sam dala od sebe, nije do mene. On je taj ko neće. Ali previše mi krize kad sam ja kriva. Kad ja nekoga tražim, osjećam se obratno, tako sam se osjećala iza tebi isto. Osjećam se obratno što lažem ljudi oko sebe koje volim i tako ih gubim. A ja sad moram da te pitam, da li misliš da sam ja zaslužila onako njegovo ponašanje? Ne, nisam. Ako sam ja tvoja majka, nisam. Da li je to, da li to možeš da opravdaš i čim? Nema opravdanja, mama, ali sve je pogrešno bilo, sve sam pristup svemu je razume. Svaki čovjek bi došao i rekao, evo, ja ću ona vela da ti dokažem da se mi volim. Pa ljezgaj, pričaj šta hoćeš. Ti znaš koliko sam ja bila loša prije tvog odlaska u Zadru. Ti znaš koliko sam ja bila loša.
Znači, sve i da sam najgrđa, najluđa, najbolesnija, da sam ubica serijski. Ako te neko voli, doći će ispred tebe, ispred tvoje majke i reći, slušaj. Znači, ubedit ću te da si u krivu. A ne sve ono da mi priredi. Znam, on tebi kad je pružio večer u kući, ti uš mi i te s tom nekada da skola. A zašto? Što zašto? Zašto bi se ja tako osjećala? Jel on mene opratio ko neku budaletinu? Da, ali trebalo si, razumeš da to nekadaš način da je to opratio tebe, on je tad to meni radio. Što ne nije tebi napisao poruku? Čime sam ja to zaslužila? Ne, nego jasno, jasno se vidi da ne ume da poštuje neke stvari, da mu neke stvari nisu svete. Neću uopšte da ti govorim, da pričaš šta trebaš da radiš. Radi u ovakvim situacijama kao što si sad, ja ću biti tu za tebe, ja ne mogu protiv sebe. Ne mogu. Gledam tvoje ruke, gledam tvoje noge, gledam tvoje usne nos, to je moje. Ja osjećam da smo se udaljile, meni je mnogo teško. Ali otkako si izašla iz zadruge dva, evo koliko puta sam ti rekla. Ne osjećam te više, daleko si mi, nisi više ta Luna. Žoko me bojala to. Sedala sam kući, plakala sam za to onko da si umrla. Ali okej, prihvatala sam. Meni se sve vraća, verujem. Ja sam svoju mamu verovatno psikirala i... ispala sam bezosećajna i ja, i eto. Sve se vraća, sve se plaća. Ali nisam ovo na ovakav način poniženje zaslužila, tako sam se... Istoko da sam ja 2 godine tvoja mama, šta je snaži 22 godine? Nosila sam te kod me mumčića ovde cijelo život. Ja stvarno ne znam više gde se nalazim, da posao ti tato. Ja to znam, mama to znam. Ne, da to znam. Da osjetim, ja osjetim, to mi je jedna žena da lavi da priča. Nikako mani ne može da priča koliko si. Ne bi ti svoj mama nikak priča. Nikada da je nisi loša, ja znam to, ja znam. Ja bi umrla kad znam da si mi ovo uradio namerno. Kuljem ti se nikad, tako namerno. Ne, ja znam, zato što sam ja osjetila i pre zadruge. Ja sam ti stalno govorila, Lunči, nisi dobro, nije sramota. Ti ne vidiš da ti više nemaš šta da pričaš s ljudima. Dobro, ajde, nemoj, moj. Polako. Ovo radiš. Smiri se, popivar. Povrati mleko. Otavi vrata, buđu da te utešim uopšte.
otkud on na 14. ako ga pre toga nije bio? Zato što mi je to bilo pozitivno. I to ga onako dotakne. 13. je. 13. je bitru moje zgrade i treba da se vidi mori. Ne znam da li vidim se mene dbila. Njeljeno u stonu pratio se to samo šta ja radim, gde sam, šta sam i to. A ako si ti njemu pisao 4 meseci i po dana, kao što ti kažeš, da si... Da. Kako on reagovao na to dopisivanje? Ništa, volio bi da ostavim na miru, dogovarao mi je na što? Pa ne, bio je u zonu, ako nećeš da budemo zanimljamo, ja nisam htjela da budem s njim bolim. Ja sam se njemu javila samo tako čisto kao iz svog nekog, razumeš? Pa nisam htjela da se pomerim s njim. I on je, stalno ono, ja me zovem, ono, pijana je, tu sam, dođe po mene, on dođe po mene. I ja ono krenu, ono, nakon da mi je strunio, on kaže, ono, nemoj ovo da reš, meni je teško, ako hoćeš da budemo zajedno, bit ćemo, ako nećeš, nemoj da više da me zoveš. I ja njemu kažem, ono, jedin, ono, tako sam stalno, ono, razumno, što sam ga zivkala, tako, kad ono, kad se napijem, kad ovo, kad ovo. I ona mi je, kad sam bila u Budvi, na nastupu, zvala me da se vidimo kad se vratim, da mi da poklon za novu godinu. I ja sam rekao, okej, okay, ja sam se vratila i nešto sam se onako izgrupirala i nisam se kao videla s imenom, ono me je tu svuda blokirala. Tu me je baš svuda blokirala. I tu se nismo čuli do tog 14. Se ništa, ništa toga, kada odšli na Kopaonik, kada je bilo sve, ono kad ste vi bili na Kopaoniku. Do 14. se nismo čuli, onda 14. me je pozvao, tu smo se videli, tu mi kupio cveće, vamo tamo. Eto, kao treba samo čisto, eto, gleda neko, kao godinu dana, ja smo tešli godinu dana čekali, želi smo da budemo zajedno sve. I to večer smo proveli zajedno, eto, nekoliko sati, muzikali smo se, pričali smo svemu i pomirili smo se i eto. A zašto mene toliko tretira? Samo zato što mi nisi pružila ruku? A ne, što je neobođeno, ti njega mrziš da... Dobro, sve da ga mrzim. Da li postoji neka druga opcija da se dokaže da nisam u pravu? Jer da ti vidiš da sve majke imaju pravo da se brinu za svoju decu. Ja se samo brinem za tebe. Ja ništa nisam umislila. On nekada boliš da će ti kažu. Onda nemoj da kažem ono čuvanu rečenicu. Ja ne znaš. Ti shvataš da ja ne mogu da čujem kad se na tebe neko izdere. Rođeni otac kad ti kaže nešto što mene ne odgovara, ja bi ga dao. Meni je teško to pada, tata kad svoju ćerku kaže nešto, ja, meni teško pada. Zato postoji. Postoji ta kontrola ponašanja pred roditeljima. A ja to nisam imala tu sreću, nego sam morala na televiziji da gledam sve. Ti znaš da te gleda neko, znaš da si u realitiju, znaš da se sve snima i nemaš nikakvu kočnicu. I na sve to, na kraju...